Da li razmišljam za drugi mandat? Ja sam rekao da ne razmišljam i pravo da vi kažem, ne znam koji normalan čovjek, građanin na našoj Makedoniji ili političar najmalku bi možda u ovakvi traurni vremenja iz koje pominuvam ja da razmišljava za vlast, za izbori, za mandati. Izborite se do godina, zakaženi za april i za maj, imamo dovoljno vreme, posle nova godina, da razmislujeme za tije raboti, međutim, u ovaj moment mojte misliti se nasočeni samo kon semestata na stradanite i se razbira u ramkite na mojata funkcija da go izrabotam do kraj mandatot vo soglasno so potrebite na građanite koji mi ja dadu, a često da je vodam državata pred 4,5 godine.